Ponekad obična ljudska priča može biti važna i važnija od mnogih događaja koji nas okružuju, zato što nas ta običnost u svakodnevici vraća na put pravih vrednosti i na sve ono što smo okruženi savremenim načinom življenja zaboravili. Vraća nas na pažnju, poštovanje i ljubav, vrednosti za kojima žudimo, a uporno ih guramo u zapećak kao da ih se stidimo. Jedan sasvim običan rođendan jedne sasvim obične žene podsjeća nas da treba da se trgnemo i pogledamo jedni druge. Radmila Ružić, profesor likovne umetnosti u penziji, koja je umetnosti i vaspitanju dece posvetila svoj život, mislila je da će u kafe galeriji Dnevna soba, kao i svi drugi, samo proslaviti rođendan sa svojom ćerkom i obeležiti taj dan kao što svi drugi čine. A nije bilo tako. Priređeno joj je iznenađenje. Njena ćerka Marija Ružić priredila je izložbu majčinih fotografija, prvu samostalnu, bez njenog znanja, okupila sve njene prijatelje i mnoge učenike da joj na ovakav, zaista neobičan način čestitaju rođendan. Radmila Ružić, profesorka škole Sveti Sava u penziji, sigurno nikada u životu nije doživjela ovakvo iznenađenje. A pažnju kao prosvetni radnik, dugogodišnji umetnik, ona zaslužuje i bez ovog događaja. Ovo je, gospođo Ružić, bilo baš iznenađenje. Baš iznenađenje. I to veliko. Utoliko veliko što zaista nisam znala da će se ovoliki broj ljudi sakupiti na jednom mestu mojih divnih prijatelja i rođaka, da će to moja Marija zajedno sa svojim tatom da organizuje tako stručno i u tajnosti. 6. maja mi je na Đurđevdan rođendan, ona je htjela i rekla mi je da ćemo izaći na mohito, recimo, ja volim da popijem mohito, kaže, vodim te na mohito 4. maja, pošto tad imam pauzu neku, prostor u radu, slobodna sam, pa ćemo, ako hoćeš, da odemo do dnevnog boravka, tamo je jedan fin kafeđi gde bismo, ako zašto da ne, nema problema. Vi ste došli da sa Marijom popijete piće. Upravo tako. Upravo tako, jer ona 6. maja slavi dan svoje firme, Belami, i tad zaista ne bi imala vremena da mi posveti. I rekla je, pa zašto to ne bi bio 4. Ja, pošto sam penzionerka, evo, 2 pune godine do 6. maja, vreme mi ništa posebno ne znači bilo koje doba dana. Izabrale smo 19 sati. Kažite mi, jeste znali uopšte za izložbu, da će biti otvorena izložba, jer mi večeras otvaramo izložbu? Nisam znala ništa o toj izložbi. Eto. Ali vaše fotografije su ovde. Jeste, ovo je otvaranje moje izložbe, koju ja ne otvaram, koja je pod patronatom moje ćerke, od nekih stotinak fotografija koje unazad 7-8 godina spremam intenzivno. Ona je izabrala te koje su i meni favoriti i napravila je sa svojim tatom jednu divnu izložbu koja obuhvata pejzaže, portrete, neke instant fotografije, neke fotografije koje su u momentu snimljene, pri zalasku sunca, ali sam se bavila i kompozicijom fotografija, više fotografija na jednom formatu, pa sam pravila mozaike od fotografija, pravila iz likovnih elemenata razne eksperimente, kao što je zlatni presek koji mene posebno ovako impresionira. I to jesu neke impresije, to su ti izrazi koji se malo kubistički, a i nju privlače, tačno znam šta je otprilike stavila, jer imam ih u kompjuteru, ali mi ni na kraj pameti palo nije da će ovako nešto dobro.
Ako ne pomisli neko, gospođo Ružić, eto, otišla žena u penziju, pa pravi izložbu, pa počela da se bavi fotografijom. Vi se punih, ja ne znam koliko, 40 godina bavite umetnošću, sada samo ima malo više vremena za nju. Tačno, 43 godine sam prosvetni radnik, radila sam u nekih 15 škola, to je bilo zaista divno. Raditi sa decom je za mene veliki izazov i velika ljubav. I oni tu ljubav znaju i da prepoznaju i da vrate. Tu su večeras prisutni moji učenici na koje sam posebno ponosna, ja ću ih pozdraviti posebno, koji su mi sada kolege. Imamo profesore, doktore. Meni je Piksi bio đak, to mi je prva generacija Piksi fudbaleri. Od njega posle krenulo je preko Bobana Zdravkovića, pevača, pa onda ne znam još ko je sve, do Stefana Jovića, reprezentativca u košarci, svi Jurice Bordera, koji mi se javljaju sa svih strana i svih strana sveta. To doživeti je nešto zaista predivno. A ovo ovde večeras, ovo je šokantno. Ovo je velika sreća, gospođo Ružić, 43, rekao ste, godine u prosveti. Šta kažete sada kada se osvrnete, sada imate malo više vremena, pa fotografišete, pa evo izložbe, ali te 43 godine su veliko iskustvo i veliko bogatstvo. Neizmerno bogatstvo. Počela sam da radim u Ličiju, to je ispod Stare planine, ispod Suve planine, pardon. Na jednom proplanku je škola, nastava je počinjala od 8:30, da bi se deca iz okolnih sela, jer je samo na proplanku škola, da bi se deca iz okolnih sela sakupila da dođu do škole. Jednokratno je radila od 8:30 do 16:00, da bi opet po danu mogla da se vrate kući do svojih sela koja su udaljena 2-3 do 4 kilometra od škole. Ali ja koja sam iz Niša, nikad nisam imala selo. Toliko sam bila oduševljena odlaskom u to Ličije iz koga su mnogi pobegli, došli ja u ovo, da ne upotrebljavam neke izraze koje su upotrebljavali neke kolege, pa ovo je, kaže Bogu iza nogu, ja ovde da dođem da radim, ne pada mi na pamet. A ja oduševljena. Evo, počela sam da pišem knjigu o tome, o svima njima, dok još nisam zaboravila. Bacila sam na papir neke stvari i gledam da Marija ne nađe, jer možda i to objavi bez mene. Nismo rekli još uvek šta je Radmila Ružić predavala, likovnu umetnost. Predavala sam likovnu kulturu, da li prvo se zvala likovna vaspitanje, pa likovna kultura, posle toga je bila likovna kultura sa pedagogijom, vajarstvom, ne znam ni ja. Bila sam malo i u srednjim školama, ali više sam hospitovala tamo, u umetničkoj naravno najviše. Završila sam tekstilni smer, znam da tkam, da slikam, svili i tako. Nekad vaši kolege znaju da kažu, likovno, to nije važan predmet, matematika, jezici, sve. Zašto je likovna kultura bila važna svih ovih godina i kako ste je vi gledali i zašto je ona deci važna? Imala sam baš jedno takvo pitanje mog kolege, matematičara, koji mi je jednom prilikom rekao, jel hoćeš da mi daš neku decu sa tvog časa da dođu kod mene? I kažem, ne mogu, rade mi neki likovni rad za nagrade kojih je toliko puno bilo da ja zaista mogu jedan kofer veliki da donesem sa svim tim priznanjima. I rekla sam ovako, ja ne mogu da ih pustim trenutno jer rade
vežba će na nekom drugom času. Nije problem da ću ti đake kao i ti meni, mi smo kolege, učinit ćemo jedno drugom. Ali sam mu i rekla, a on je usput komentarisao tako, ali komentarisao mi je pa neki predmet, otprilike baš da. Tako. Ako čuješ, to nije predmet, to je kultura. Svi ostali predmeti su predmeti, samo likovna i muzička kultura su kulture u ovoj školi, od svih 16 predmeta koliko ima. Svi su ostali predmeti, samo su dve kulture. I ako njih nemaš, nemaš ništa. Bio je zvuk i bio je crtež. Još u starom veku, u pećinama, u ostalom, od zvuka se krenulo u život i tako je nastala civilizacija, nije nastala od matematike. A nisu li se deca s godinama menjala? Također znamo da kažemo da su nekada đaci bili dobri, primereni, slušali, učili, a ovi današnji ništa. Kako se vama čini? Meni se čini da im nedostaje ljubavi, druženja, sporta. Pre svega ljubavi. Bez ljubavi ništa nema. Malo su se više dali ovoj digitalizaciji nekoj. Nemam ništa protiv toga. Mi mora da napredujemo. Ništa ne mogu da naprijem. Ne mogu digitalnu fotografiju da napravim ako nemam laptop ili kompjuter. Ali udaljili su se jedni od drugih. E, ja sam na tome radila na svojim časovima. Ja sam dubila na trepavicama da oni zavole ovaj predmet, da ga shvate kao kulturu. Pričala sam s jednim dečakom, kaže, ja ne znam ništa. Ja ne znam da crtam. Kaže, varaš se. Vidi ovu olovku. I onda sam uzela njegovu olovku i povukla jednu liniju. Sve što ostavlja traga na papiru, na bilo kojoj podlozi, je umetnost. Zašto se ljudi čude kada vide jednu tačku u prostoru? Na ogromnom prostoru jedna slika koja je dobila nagradu i jedna tačka. Zašto je ta slika dobila nagradu? Zato što je taj umetnik sebe dao time. On je nešto kazao. A vi ga pitajte šta je hteo sa tom tačkom da kaže. Jeste li se svih ovih godina umorili od dokazivanja nečega, od nastojanja da, koliko sam ja razumela, od te dece napravite ljude pre svega, tek potom da ih učite, jer svi umetnici ne mogu biti, deca ne mogu biti umetnici. Koliko vam je polazilo za rukom da iz dece izvučete ono ljudsko? Mnogo mi je polazilo za rukom. Jer doživjela sam mnoge divne stvari sa mojim učenicima. Peti razred, kad sam dobila jedne godine u školi Sveti Sava, došla je jedna mama koja ima blizance. Sad je ona poznata, bibliotekar je poznati, Vesna Crnogorac, radi se o njoj. Ona ima blizance, ja sam učila i njenu decu. Ona čim odu kući posle petog časa, u petom razredu, ona pričaju o meni. Žena je danima slušala o meni šta njena deca pričaju, a sama ih je podizala, samohrana majka. Došla je u školu za vreme časa. Čas je trebalo da počne. Došla mi je na vrata kabineta, ja kažem, počinje mi čas, ko ste vi? Kaže, ja sam majka te i te dece. Ja kažem, joj, izvolite, oni su divni. Ali kaže, oni samo o vama pričaju, da ste vi divni, da vam je svaki čas različit, da se sa njima družite, da donesete ginjolu lutku, pa je stavite iza paravana, pa ona vodi čas, a vi pričate. Pa vaš je čas svakako drugačiji od svih drugih. Vi umete da zainteresujete decu, a ja sam došla da vidim koja je to žena koju moja deca toliko vole. Biću malo ljubomorna, kaže, na vas, pa oni samo o vama pričaju. Znate, kad to doživite, to je nešto što
zaista pleni, što je predivno, što je jedan mali isto iz petog razreda. Jer ja zaista, sad mi naviru sećanja, toliko su divna da ja to ne mogu da ne stavim u knjigu. To treba da vide. Kažite mi, posle svih tih iskustava, vidim da ste uživali u svom poslu svih ovih godina, je li vam malo žao što ste otišli u penziju? Pa donekle jeste, i da mi nije ovaj predmet, da sam matematičarka, možda bih spremala đake i to bi bilo onako više materijalne prirode nego neke kreativne, ali što se mog posla tiče, postoji ta fotografija, postoji nakit koji sam godinama radila od gline, od keramike, od vinamola, postoje neke, eto, postoji pisanje za koje mi je sam Bog dao neki dar, eto, zaista lepo pišem i nisam slučajno u umetničkoj školi bila učenik generacije. Moja profesorka srpskog me je svuda vodila da se družim sa njenim đacima koji su tek pošli u umetničku školu. Kaže, dođite da čujete kako govori moja jedna učenica sada četvrtog razreda stihove, recimo Prevera, ne znam, Ogdena Neša, koji je bio vrcav sav onako o ženama. Onda sam bila izuzetan imitator. U amaterskom pozorištu u Nišu sam odigrala 50 predstava Doke. To je Studijskog kulturnog centra, da? Ne, ovo je Abrašević, Niški Abrašević, tamo sam vodila program još srednje školke. Neće vama biti dosadno, gospođo Ružić, u penziji, vidim ja. Ovo je tek početak, počinje sa ovim iznenađenjem i sa ovom izložbom koja je prva samostalna, koliko sam ja razumela. Jeste, ovo je prva samostalna, ali bilo je puno grupnih. Ali ne sa fotografijama. Radila sam keramiku, bili su tanjiri sa keramikom, jedna tako, pa jedno desetak tanjira od keramike sam odradila, jako lepo oslikane. Onda sam radila na starim gramofonskim pločama koje su izgrebane i tako, pa više ni za šta ne služe. Onda sam crtala satove i tako, i tu sam učestvovala na nekim... Bilo je tako grupnih izložbi, mi smo se družili mnogo više. To je ono što nedostaje našoj deci. To je to druženje, to je to. A sve je to donela... pa možda i socijalna struktura sadašnjosti sve. Gde ćemo sada, posle ove izložbe, ja sam sigurna da ćete vi pripremati neku novu i da ćete nastaviti da radite ovo što ste započeli. Kako? Ovo je tek početak. Marija je započela, a ja neću stati. Možda ćemo se videti ili u galeriji, u tvrđavi, ili možda u domu, oficirskom domu, koji je isto jako fino osvetljen i dobar, izuzetno dobar prostor za izložbe, ali tu ću spremiti veće formate i pozvaću ja ljude, pripremiti ja catering, drugačije će, Bože zdravlja i veselja. Više ne može biti ovakvih iznenađenja. Više ne, ovo je jedinstveno, zaista. Ne može, ovo je neponovljivo, zaista. Tanja, kaže profesorka da ste vi bili najnemirniji u odeljenju, po tome vas pamti, ali i po mnogim lepim stvarima, se vi toga sećate? Ne, uopšte, to nije istina. Ja sam nije istina. Najmirnije dete sam bila u školi, tam vam posla. A kako se vi sećate profesorke? Kao i nekada, predivno jedno stvorenje, prosto ko ne zna tu ženu, ne zna šta je duša od žene. Znači, prosto ona je jedan najomiljeniji lik i mog detinjstva, da kažem. Zato sam i danas ovde da ispoštujem njen rođendan, njen bitan dan, da kažem. Zašto, Tanja, šta je ona to radila što drugi nisu znali i nisu umeli? Pa upravo to, nisu umeli, a ona je umela. Tako da, ali pamtimo i... Uvek ima nekih, da kažem, lepih i manje lepih, ali nju pamtim uglavnom, da kažem, po tim lepim uspomenama. Naprimer, ona zna o čemu pričam kad bude gledala Slavu Svete Sava, kad
i proslava bila i nastavnica je umesila kolač i tako, zna sledeći ona. To je naša jedna anegdota. Ne bih ovako sada. A ovo večeras, lepo ste priredili profesorici. Baš mi je drago da je ona zadovoljna i ona to i zaslužuje, zaista. I više od ovoga. Vera, mnogo je lepo ovo što ste večeras priredili. Meni su čak i suze pošle. Pa i meni, za malo, ali kao što Rada kaže, plakat ćemo sutra, da. Pa mislim, onog trenutka kad sam dobila poziv od Marije, nisam mogla da se ne odazovem pozivu iz razloga što je Rada moja nastavnica iz osnovne škole i obeležila mi onaj period odrastanja, negde tamo 13. godine kad zađemo u pubertet. Kao što i Tanja kaže, umela je da ublaži, da kažem, naše nemire svojom milošću. Ona je zaista umela upravo osmehom, razgovorom da smirite neke naše duhove i da ukaže na pravi put. I osim što mi je bila nastavnica likovnog i naučila me o bojama i kako da bojim taj papir pred sobom, tako me naučila i kako da bojim neke svoje životne puteve i zbog toga sam neizmjerno zahvalna. Kako bi lepo bilo kada bi svi prosvetni radnici bili makar slični, šta kažete? Budući da sam prosvetni radnik, nadam se da će ovo nekada živjeti, da. Se trudite pomalo da primenjujete sve te metode koje je Radmila primenjila? I priznajem da je izuzetno teško imati taj osmeh na licu. Svaki put kad se uđe u učionicu, imati razumevanja za svako dete. Zapravo tek sam tada uočila kolika je njena snaga i ljubav prema pozivu i prema nama. I kao što rekoh, valja staviti prst na čelo i zamisliti se nad svim onim što smo zaboravili i potisnuli u našim životima, a vredno je. Na pažnju prema bližnjima, na mala iznenađenja koja se pamte do kraja života, na ljubav koju dajemo drugima kako bismo i sebe oplemenili, na međusobno poštovanje koje nas čini boljim ljudima. Ništa posebno i ništa spektakularno, reći će neki od vas. A ja kažem, razmislite malo, da li nije? I recite mi, kada ste posljednji put obradovali nekog bližnjeg? Kada ste mu priredili bilo kakvo iznenađenje? Kada ste se potrudili da usrećite one koje volite? Malo ko od nas će uspjeti da se toga seti. Za lepe stvari, međutim, nikada nije kasno. Osvrnite se oko sebe. Mnogo je ljudi oko nas koji zavređuju pažnju. Od naših najbližih do onih na ulici koje prvi put vidimo. Njima život činimo lepšim, a sebe obogaćujemo. Eto, to je to što smo u našim životima zaboravili i zbog čega smo danas mahom nesrećni. A samo je jedan korak do sreće. I ništa nas ne košta da ga zakoračimo.